vikovno, pevat ćemo, trkat ćemo, družit ćemo se, igrat ćemo se, spavanje, užina, kako imamo užinu prepodne, oko 10.15, 10.20, kad mali šani završe užinu, ide popodnevni odmor, odmor je do 1 sat, nakon toga imamo ručak, i za decu koje ostaju duže u vrtiću, imaće i popodnevna užina. Popodne je igranje, igranje u dvorištu, kad vremenske prilike to dozvoljavaju, vodit ćemo decu u šetnju, ići ćemo na izlete, ekskurzije.